Dobar dan, dobri ljudi, evo, obično ja pravim neke videe za onako više provokativnog karaktera i bla bla bla. Ali neki su me ljudi pitali na ovom kanalu, i to dosta ozbiljno, o tome šta treba uložiti. E sad, prvo što vam svako kaže koji ima iole mozga, je ja ne mogu znati šta vi treba da uložite zato što nisam u vašoj situaciji. Za razliku od ishrane koja je za svakog ista, znači svakom će biti bolje ako pojede ribizle, banane, integralnu testeninu i ne znam, ono, tofu, umjesto da pojede slaninu, čvarke, donace, ono, fanke pečene u duboku ulju i tako. Tako da vama će bolja hrana uvijek biti, jedna klasična vrsta hrane će vam uvijek biti bolja nego. Za razliku od investicija u kojima ne može niko da vam kaže tačno šta je najbolje. Ali može da vam kaže koje su vrste investicija koje možete, koje imate na raspolaganju i samim tim vi možete, koji su kriterijumi na osnovu kojih vi možete odrediti šta vredi ili šta ne vredi kupiti. I sad konkretno, jedan veliki, veliki problem, čak i ljudi koji žive u, da kažem, evropskoj zajednici, a naročito ljudi koji žive, recimo, u Srbiji ili u relativno izolovanim zemljama, relativno ekonomski izolovanim, to je u šta uložiti. Zašto? Znači, prvo, šta je to ulaganje? Sad ovo će biti malo dugačak video, bit će neki kao, ajde kažem, čudan uvod u investicije, pošto većina ljudi nemaju pojma šta su investicije. Znači, prvo, šta je to ulaganje? Šta je to uopšte ušteđevina? To je ljudska potreba koja kaže neke resurse, neke svoje mogućnosti življenja, nešto što mi omogućava življenje, da li je to boca sa kiseonikom, da li je to tegla sa pekmezom, da li je to 100 evra, da li je to krov nad glavom, ću staviti i uložit ću u njega, znači recimo popravit ću crep na kući ili kupit ću kuću ili sagradit ću kolibu, ili ispeći ću pekmez. Zašto? Zato što će mi se jeste bolje jesti sveže, ne znam, sveže šljive. I uvek je bolje jesti sveže kajsije. Ali mi ne samo da se bojimo da neće uvek biti svežih šljiva, nego i znamo da sveže šljive i kajsije ne rađaju, ne postoje na severnoj atmosferi u zimu, ne postoje ni u proleće, čak čisto ni u leto, samo u kasno leto i u jesen. I zato ljudi kaže, čekaj, ove sveže kajsije neće potrajati do sljedeće godine, hajde da ih skuvamo pekmez. Možda nije najbolja ishrana, možda je mnogo bolje ishrana jesti sirove kajsije, možda je bolje jesti, ne znam, tokom zime neke oraščice, ali ajde sad imamo višak kajsija, ajde da kažemo ne košta nas ništa, da recimo izuzmemo to da ih možemo prodati i da samo živimo u svom nekom dvorištu. Kažemo, ok, poješćemo koliko god možemo. E, vidi lepa ptičica, ćao mala ptičica. Poješćemo koliko god možemo, a ostatak ćemo skuvati u pekmez. Zašto ćemo skuvati u pekmez? Pa zato da bismo imali šta da jedemo zimi. To je vrsta ulaganja. E sad, jako je teško uložiti takvu vrstu ulaganja kad se radi o opštim stvarima. Znači, recimo, kako da recimo kažem, jao, evo, rodila mi je kajsija ove godine, ali ne znam da li će roditi tako svake godine, imam vinograd, možda će pasti grad. A treba mi svake godine i paradajz i sve živo i zato hoću se, izvinjam se što ovo pojednostavljam, vrlo brzo ću doći na prave financije, ono, financijske instrumente. Vi kažete, imam višak kajsije ove godine, daću ga nekom, daću ga komšiji, ne treba mi novac, možda bi treba novac direktno, ajde da kažem, još ne ulazimo u novac. Ja kažem, daću kajsije komšiji s tim da dobijem obećanje da će mi on sljedeće godine
ili kad god bude imao višak šljiva, znači ako sljedeće godine ne bude veliki grad, da će mi dati šljive. Zašto to recimo sad ovo konkretno nije dobra investicija? Zašto ako bude sljedeće godine grad kod komšije, bit će i kod vas, vi i komšije ste jako blizu. I glupa je investicija da ulažete u komšijsko dvorište i njegovo rađanje, zato što kad komšija dobro rodi, dobro će roditi i vama. E sad dolazim na financije. Šta to znači? Zato Srbi koji žive u Srbiji i imaju srpsko zaposlenje u srpskim preduzećima i rade, čak i ne znam, drže jogu ili ne znam šta, ali dolaze im drugi Beograđani Srbi, ljudi građani Srbije, nije dobro da ulažu u privredu Srbije. Donekle jeste, ok, možete da ulažete u smislu ako imate entuzijazma i sve to dobro. Na volonterskoj bazi u svakom pogledu učinite da Srbija bude lepša i bolja zemlja. Učinite sve da to bude. Ali kad se radi ulaganju, bolje je da Mađar uloži u Srbiju, a Srbin u Mađarsku, i da Hrvati ulažu u Sloveniju, Slovenac u Srbiju i tako i obratno svako negde. Zašto? Zato što je hrvatska i slovenska privreda direktno u Evropskoj zajednici, direktno u euru. Ako, recimo, sad dinar devalvira, znači da će srpska radna snaga postati jeftinija, znači da će srpske kompanije postati profitabilnije, ali da će možda Grčka imati manje srpskih turista, možda čak i Hrvatska i tako. Znači, uvijek je bolje uložiti u nešto što nije direktno vezano za vašu stvar. Znači, ako radite, ne znam, jogu, uložiti u yoga studio je ok, ali pritom znajte da ulažete u sebe. To je isto kao kad idete na fakultet i sve. Ali šta je cilj ulaganja? Cilj ulaganja je da imate para jednom kad ili vam loše krene, znači to je kao što imate neko zdravstveno osiguranje, a tako vam je i finansijsko osiguranje. Možda kad budete stari nećete htjeli toliko da se bavite time, možda ćete u krajnjini hoćete i imate višak novca i hoćete da ga uložite u još nešto, da imate još neki izvor prihoda pored toga što radite i tako i tome slično. To je ulaganje. E sad, zašto sve ovo govorim? Zato što me je neko jako pametno pitao, ok, šta da uloži neko ko živi u Srbiji i radi u Srbiji. Morate biti malo maštoviti. Zašto? Zato što najbolje ulaganje vam je, ne znam, S&P 500 i tako, neke američke deonice i tako. Vi ulažete u američke firme i dobijate deo profita američke firme. Uskoro ću vam objasniti kako deonice funkcionišu. I zašto kažem deonice, a ne akcije. Ali vi šte god da ulažite, čak i ako ulažite u euro, znači kupite, stavite 100 eura u madrac, ok, na stranu što gubite malo sa inflacijom, ali ako stavite 100 eura u madrac, zašto je to bolje ili lošije od pekmeza? Bolje je zato što pekmez teško ćete prodati nekome, prošlogodišnji pekmez i tako, niste ovlašteni za prodaju hrane, bla bla bla, niko od vas neće kupiti pekmez, a euro će vam uzeti svako u ruke i reći, aha, hvala, možete da platite bilo koje svoje dugove sa eurom. U tom smislu je bolje da uložite u euro nego u teglu pekmeza. Znači, bolje da, ono, ne znam, višak kajsije prodate za dinare, kupite eure i tako zadržite neku vrednost. I to je jedan način ulaganja, znači samo da ulažete u to. Ali sam euro neće porasti u vrednosti, što više sve valute polako padaju sa inflacijom. Kontrolisano, manje više po 2%. Ima i za to razlog, ali neće ulaziti u to, zašto je to dobro. I sad, šta možete da uložite da vam je to neki, ajde recimo za stare dane, za penziju i tako? Ljudi kažu možete da uložite u nekretnine. Ok, nije moje omiljeno. Ali, možete, ali samo u smislu, ako uložite u nekretnine, morate razmišljati o tome, ok, uzmete 100.000 dolara i kupite stan od 50 kvadrata, ili 100.000 evra, kupite stan od 50 kvadrata u Beogradu. Meni to suludo. Za te pare možete da dobijete stan od 100 kvadrata u dobrom delu Chicaga.
Znači, cene nekretnina u Beogradu i Novom Sadu su apsolutno, apsolutno precenjene. Ali dobro, to sad čak i nije toliko važno. Recimo da dobijete neke pare za nekretnine, da kupite nekretninu u Beogradu. Šta ste vi u stvari kupili? Vi ste kupili nešto, neki entitet. Znači, vi ste kupili papir na kom piše da ste vi vlasnik stana. I u katastru tako nešto piše. I vi na osnovu toga dobijate, znači, profit od toga kako će se taj stan iznajmljivati. Ili uštedite svoje iznajmljivanje, umjesto da vi iznajmljujete neki stan, vi kupite stan, pa ne morate sad više da bacite kiriju na svoj stan. Vrednost stana je direktno vezana za vrednost te kirije. E sad, ja nisam veliki prijatelj nekretnina. Ok, ali mislim da nekretninu treba uložiti možda 10-20% vaše ukupne penzije. Zašto? Zato što svi sad kao, ja, nekretnina nikad ne pada u vrednosti, bla, bla, bla. To je glupost. To je isto kao da kažete Coca-Cola nikad ne pada u vrednosti, ne znam šta. Nekretnina uvek može da padne u vrednosti. Verujte mi, u 2008. su pale u celom svetu nekretnine za 30-50% u vrednosti svagde. U Kini su pale, u Mongoliji su pale nedavno. Mogu da padnu i u Srbiji. Ne kažem da hoće, ali ako vam neko kaže da to ne može da se desi, taj stvarno pojma nema. To je isto kao da ja sad kažem, uložite u akcije, ne možete da izgubite. Naravno da možete, na svemu možete izgubiti. Ali da kažem, ajde, to je jedan način da uložite nešto u Srbiji. Problem sa stanovima je utoliko što ne možete da uložite malu količinu novca, ne možete da uložite recimo 4-5 hiljada u stan i da kupite nečiji špajz ili nečiju jednu sobu, morate da kupite ceo stan. I zato postoji neki sistem nečega što se zove deonice. Deonice su nastale tako što su ljudi u Holandiji rekli, ok, poslat ćemo neki brod negde, i finansirat ćemo ga tako što nećemo uzeti, ne znam, da kralj kaže imamo toliko i par jer nisu imali ni kralja. Imali su kraljicu, ali dobro, nema veze. Uglavnom nije im bitno monarhija, mada imaju je. Šta je bitno? Bitno je da se neki ljudi sastanu i da kažu hajde, uložit će nas petorica i svako će uzeti peti deo, jednu petinu broda. I kupit ćemo nas petorica bogataša, ceo brod. I onda ćemo, kad kupimo ceo brod, svako ima pravo, taj brod će otići ili zakupit ćemo brod, svako ima pravo na jednu petinu onoga što ceo brod donese. Kad ode za Indiju, vrati se, ok, uložit ćemo i u kapetana i u posadu i sve ćemo uložiti pare. I kad se brod vrati, on će za te pare kupiti tamo u Indiji neki biber koji će se ovdje prodati za mnogo više, jer u Evropi biber mnogo više košta ili koštao je nego što košta u Indiji. I zaradu od toga što prodajemo, deo zarade ili deo onoga što je brod doneo, deo deonica, znači vlasništvo dela te zarade ili dela prava na zaradu ili dela tog broda. I tako su nastale deonice. Zašto je to zanimljivo? Zato što posle, ako njih petorica se dogovore da je svaki vlasnik jedne petine broda, i jedan od njih kaže, dobro, evo ja ću da ne samo uzmem petinu, nego ću možda od te petine da prodam neki procenat, možda 1% drugima, bla, bla, bla. Onda se opet taj deo podeli umjesto na jedan na peti deo, na jednu petinu. Ta petina se podeli na još 100 delova, pa je svaki taj deo 500 deo od ukupnog broda. I onda ste vi vlasnik, ne znam, 500 tog dela zarade toga kad se vrati brod. I vi ste vlasnik nekih deonica. Postoje druge vrste investicije. Znači, vi tako možete da kupite deonice, deo zarade nekog broda, možete da kupite deo zarade Rotterdamske luke, možete da kupite deo zarade Googla, možete da kupite deo zarade Philip Morrisa, znači kompanija koja pravi cigarete, možete da kupite deo zarade ne znam čega. Znači, isto kao što, zamislite da se ulažete u neki stan i da od te nekretnine, ta nekretnina se podeli od 50 kvadratnih metara u stanu u Beogradu,
se promeni, svaki kvadrat se proda posebno, s tim da je svako dobije onaj procenat zarade koliko ima, odnosno onaj procenat od toga za koliko se stan izda u sljedećih 100 godina, u srazmjernosti koliko je kvadrata kupio. Isto tako rade deonice, znači akcije deonice, shares of stock, već kako se to zove. Tako da kad ljudi neko kupi akciju Google-a, to znači da ima pravo na deo zarade, da deli zaradu sa Google-om. To je sve što to znači. Znači, vi možete da kupite nekretnine. I nekretnine zašto ljudi kupuju? Zato što misle možda da će porasti u vrednosti, bla, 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 ali njihova vrednost direktno je vezana. Zamislite da nećete nikad nikom prodati te akcije, da nećete nikad nikom prodati. Kao taj što je kupio originalno deo broda. I on samo dobija zaradu od toga svaki put kad brod ode za Indiju, vrati se i napravi neku turu, neke transakcije, on dobija deo te zarade. Ne mora nikad da prodaje svoje akcije. Nije cilj da prodate akcije. Isto kao što nekretnine kad kupite, ispravna logika je ako ste zadovoljni time koliko ćete dobiti od kirije nekog stanara tamo, minus koliko će vas koštati da stan prekrećite svaki godinu dve dana, to je vaša zarada. Znači, to je način da uložite. Možete uložiti nad krov nad glavom svoj, da ne morate da kupujete drugo. Možete uložiti u deonice. E sad, možete da uložite u Srbiji, ali kažem, privreda Srbije i vaša plata su vrlo povezani. Tako da bolje kupite deonice INE, odnosno, ne znam, hrvatske naftne kompanije, a da Hrvati kupe deo, ne znam, NIS-a ili kako se zove, naftna industrija Srbije, nego obratno. Da svako kupuje svoje. Jer ako hrvatska privreda krene na dole, može se srpska privreda biti onako u nekom na istom ili ne znam, što uvek je bolje kupiti nešto. Jer ako vi izgubite posao i pritom vam akcije, kupite akciju u firmi koja vam daje posao i onda firma propadne, propalo vam je jedno i drugo. To se zove diversifying. Kupite nešto drugo. Ako ste instruktor joge, kupite akcije u duvanskoj kompaniji. Ako radite za duvansku kompaniju, kupite akcije u, ne znam, Lululemon koji prave ono, odeću za ove što rade jogu i tako. Ako nemate pristup američkom tržištu, postoje akcionarska društva u Srbiji koja vam možda daju, možda, ne znam, pristup evropskom tržištu. I onda možete da kupite akcije, recimo, kao što je Nestlea, kao što je Airbus, oni se bave tako, ne znam, onim. Zašto su američke akcije bolje? Zato što prvo američke akcije su uglavnom odraz nečega što Amerikanci prodaju na svom tržištu, što je najveće tržište na svetu. To je jedna stvar. A druga stvar, Amerikanci uglavnom imaju napredniju i imaju mnogo, mnogo bolje tržište i mnogo, mnogo su striktniji po pitanju tome da ćete svoj novac dobiti nazad. Ako imate prilike da uložite u američko tržište, u neki indeks fund i tako, uložite. Ako ne uložite, ne znam, ako imate deonice da kupite negde, što dalje od preduzeća u kom sami radite, onda uradite to. Ali ok, nije sve u diversifyingu. Možete da kupite akcije i u svom preduzeću. Ako ste, recimo, vlasnik studija joge, možete da kažete ovo isto ulaganje. Možete da kažete nekome, evo, ja ću vam dati joga certifikat i daću vam besplatno časove joge da uradite joga certifikat tako da u prve dve godine radite za mene i samo u mom studiju dok ne otplatite koliko košta certifikat. I kad otplatite to, i dalje ću ja dobijati procenat vaše zarade dok ne prođe prvih dve godine. I onda posle toga vi radite ono, radite po svom certifikatu, dobit ćete napismeno certifikat i sve, i to da ste završili kurs joge. Kakvo je to ulaganje? Znači, vi ulažete u nekoga sada ko nema da plati, ne znam,
100 sati, 200, 500 sati joge, 1000 sati joge, 10 sati joge, koliko je već to potrebno da bi bio joge instruktor. I vi kažete toj osobi, ja hoću da uložim u vas, ne u sebe, u vas. Ali zašto? Zato što meni, ja hoću od toga zaradu. I to im kažete otvoreno. Ja hoću da raste ovaj moj studio, ja sam već uložio u taj studio i to je to. Ili, ako nemate svoj studio, kažete, dobro, evo, ja ću držati ovde yoga certifikat časove besplatno, odnosno neću vam platiti ništa. I držat ću kurs za yoga instruktora jednom godišnje za 10 ljudi. Neću ništa da vam naplatim, ništa. Odnosno hoću, ali ne u novcu. Hoću 10% od zarade studija. U zamenu za to. Ili 20%, ili 5%, zavisi koliko je velik studio, koliko zarađuje. Ili 5% prometa, ili već šta. Šta je sad tu problem? Problem je što da li vi verujete tim ljudima? Ako im verujete, ako su vam otac, majka, ovo, ono, mada ne znam koliko porodici bolje verovati nego drugima. Ali generalno, ako imate poverenje u te ljude, možete to da uradite. Šta je to? Kakva je to vrsta ulaganja? Vi ulažete svoje vreme za deonice, ne, zamislite sad, vi sad stvarate deonice, vi stvarate deonice, vi kažete, ja hoću 5% vaše zarade, dogod firma postoji. U zamenu za to, što vidim da ste sad relativno otvorili novi yoga studio i da nemate dovoljno učitelja, ja sam spremna da radim za vas, da besplatno uradim ovo, ja za te svoje časove inače dobijem toliko i toliko. Znači, računajmo, vi ste uložili, ne znam, 100.000 evra u ovaj yoga studio. A recimo, ajde sad da grubo uzmemo računicu da je jedan yoga certifikat vredan 600 evra i da imate 20 džaka ili 10. 10 džaka po 600 evra, to je 6.000 evra. 6.000 evra je 6% od 100.000 evra. Vi kažete, u redu, radit ću ja vama svaki put, besplatno, kursi za yoga učitelje, bici dobi, imat ćete najbolji kursi sve, ali hoću 6% od zarade. Ukupne, ne ove godine, ukupne, od celog života, hoću 6% vašeg studija. Vi ste uložili 100.000, ja sam sad vama dao 6. To je sistem deonice koji vi sami pravite. I to je vrsta ulaganja koje je neko ulaganje. Naravno, morate da verujete tim ljudima. Evo, moj brat radi tako za, ne znam, jednu, za automobilsku kompaniju, veliku, evropsku. On radi 4-5 godina za procenat od dealershipa u, ne znam, Beogradu, Zagrebu ili šta je već. Ok, on će raditi za njih, dobijati neku crkavicu platu, ali kad jednom firma zaživi, on će dobijati od te plate procenat, odnosno procenat od zarade firme. Znači, tu ako radite sa deonicama, tu se ispostavlja, kao što je tačno za ovaj yoga studio, tako je tačno za sve. Vi morate znati da imate poverenje u te ljude. Zašto su američke deonice skuplje od ruskih? Ruske možete da kupite za mnogo, mnogo manje para. A što u Americi ste dosta sigurni da ćete dobiti svoje pare nazad, jer pravni sistem radi jako, jako dobro, naročito po pitanju deonica. U Evropi ne toliko dobro, poznati su slučajevi krađe. Pogledajte samo Volkswagen, pogledajte Deutsche Bank, pogledajte Swiss Bank, šta je sve ko ukrao i ko je završio u zatvoru, nije niko. Jeste, bilo je u Enronu krađe, ali su svi završili u zatvoru i neki su se ubili. Američke akcije, američka vlada vam neće oprostiti ako lažete i kradete na berzi. Znači, možete ulagati u akcije, možete ulagati u deonice. A šta su menice? Menice su pozajmice. Znači, vi bukvalno pozajmite prijatelju 100 evra i kažete, vrati mi 110 sledeće godine. E sad, problem je u tome što većina prijatelja u Srbiji vam jako teško neće, jako vam često i ne vrati pare i onda vam kaže, ti si zelenaš ako mi naplaćaš kamate i tako. I onda možete pozajmiti nekoj firmi, firma može, ali to je malo bez veze, to je kod studentu za ono, ne treba pozajmljivati firmama, zato je bolje nekad ulagati u firme.
U smislu, kad uložite u firmu, vi u stvari ulažete, evo sad da vidite poglede sve, vi ulažete, vam je bolje da uložite u procenat zarade, jer ako firma propadne, vama svakako neće vratiti vaš ulog. I to je vrlo veliki rizik. Ali pozajmice, za pozajmice, da nekom pozajmite novac, prvo treba da imate advokata, to nemojte nikad bez advokata raditi. Najbolje je da imate collateral, znači neku hipoteku. Znači, ok, pozajmice ti isto koji banka. Nema pozajma, neću ti pozajmiti $100, pozajmiću ti $1,000 i 10,000, nema problema. Ali hoću hipoteku na stan. Hoću da vidim koliko je stan vredan, koliko je kredit na stan. I ako za onu vrednost, ako je stan vredan 100,000, a imate kredit na, ne znam, još je ostalo 50,000, dobro, pozajmit ću vam $30,000 ili evra, kad god hoćete. Ali idemo kod advokata, idemo u banku, idemo sve. Pozajmit ću vam po kamati koja je možda malo bolja od banke ili vrlo slična. Ali molim lepo, zatezne kamate, sve da se utanači i ono, da imate hipoteku. Najbolje je pozajmljivati sa ljudima u kojima ne morate da imate tako nešto. Znači, najbolje je pozajmljivati, recimo, američka vlada će vam trenutno dati 4% kamate, šta god da radite, ako imate pristup američkom tržištu. Možete pozajmljivati i srpskoj vladi, znači, to je ono zajam za Srbiju, bla, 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 ali, da li imate poverenje u državu Srbiju? Bio je zajam za Srbiju, mislim da je Slobodan Milošević bio predsjednik. Ne znam da li su dobili te pare, ne verujem. Dinar je devalvirao 1,000,000 puta od tada, rodili su novu državu, novi dinar. Ako imate poverenje u državu Srbiju, super, pozajmljujte joj pare. Ali ja uglavnom bih pozajmio pare državama koje su malo bolje po tom pitanju. E sad, šta to znači pozajmljivati pare državi? To je vrlo komplikovano. I zašto država pozajmljuje pare, bla, bla, bla? Jer onda od tih pare i od tih kamata se plaćaju koje kakvi social security, bla, bla, bla. To je vrlo, vrlo komplikovan sistem. I zašto država zarađuje pare? Mnogo, mnogo bolji stručnjaci će vam to objasniti bolje nego ja. Nažalost, YouTube je pun debilnih objašnjenja koje ne treba da slušate. Postoje How Money Works, Bernard College i Perry, kako se zove, Perry Mehrling, tako nešto. Ima jako dobar kurs na tome o novcu, kako se novac štampa, kako postoji, zašto postoji. Pogledajte više puta na YouTube-u, ima jedno 30-300 videa, jedno 30 sati sigurno da se o tome gleda. A drugi je Robert Schiller, ima sve o ovom što sam ja sad ovdje ispričao, ne znam, ono pola sata. Ima o tome video u jednu, isto tako, jednu 30 lekcija na Yale-u, znači jednu 30 sati ćete to slušati Roberta Schillera, koji će vam to mnogo bolje objasniti, ja ne kažem da sam ja stručnjak za ovo, ali sam samo hteo dati uvid i neku ilustraciju. Znači, kada vi pozajmujete prijatelju novac, to su menice. Kada pozajmujete državi novac, to su menice. Američka država je vratila dugove koje su napravili južnjaci kad su se odcepili od Srbije. To bi bilo kao da Hrvatska država vrati novac koji su pozajmili vlasti u Kninu kada se srpska, ne znam kako se zvala, ta hajdučka država što je, ima Republika Srpska, ima ne znam šta, kad je deo Hrvatske bio i taj u Slavoniji bio pod ne znam, ono, vlašću, ne znam, neke separatističke srpske države. I sad kad bi recimo sad Hrvatska današnja otplatila dugove koji su se zadužili, ne znam, Ratko Mladić i ostali, dok su pucali na, ne znam, sadašnju uspostavljenu državu Hrvatsku. Na stranu politika, ne mislite ko je u pravu.
Ali poverenje u hrvatske menice bi se jako, jako poboljšalo kad bi Hrvatska platila i rekla, e, to je današnja teritorija Hrvatske, platit ćemo i te dugove. Američka država je platila dugove južnjačkih država kada su južnjačke države radile secesiju. Nisu rekli, e, čekaj, mi ovo nismo ovlastili, ne, nego su platili takozvane cotton bonds. Cotton bonds ili cotton bonds. Znači, cotton ako ste u Britaniji, cotton ako ste u Americi. Cotton bonds. Cotton bonds. Dobro. Hoću da kažem, ako imate poverenje u državu, treba da imate jako puno poverenja u nekoga u kome pozajmljujete pare sa fiksnom kamatom. I da znate da je verovatnoća da vam oni neće vratiti manja nego što je kamata. Znači, ako kamata 5%, znači je verovatnoća da vam oni neće vratiti je 1 ili 2%. E sad, deonice su vrlo bitne i vrlo dobra stvar. Kao što rekao, dao sam vam ilustraciju kako možete napraviti svoje deonice ako ste yoga instruktor. Ili ako ste vodoinstalater. Kažete, evo, radit ću, udružit ću se sa još 5 ljudi, napravit ću firmu i pravit ćemo zajedno i imat ćemo, ne znam šta, pravimo svoju firmu, svoje deonice. Možete da uložite pare u tu firmu i onda vam je to neko ulaganje para. Ali uvijek je bitno da imate višak novca ili višak vremena ili višak rada, jer samo taj višak kada se uloži u nešto može da vam kasnije donese profit kada više ne budete hteli da budete yoga instruktor ili više ne budete hteli da budete zidar ili vodoinstalater. Ok, taj višak novca koji ste uložili u neku vodoinstalatersku firmu ili ne znam šta, da kupite možda neki kamion da mogu vodoinstalateri da idu negde, da što ste uložili u reklame, što ste uložili u materijale, bla bla bla, u alate koji su kvalitetni za sečenje, ne znam čega. Sve to je neko ulaganje, sve to neke deonice, možda ste vlasnik 100% deonice pa ste otvorili svoju firmu. I posle možda prodate pola firme nekome ili bla bla bla. To je način razmišljanja o deonicama. Ali lakše vam je, ako imate poverenje u nekoga, možete napraviti ugovor sa advokatom da vam neko kaže, evo, možda hoće da kupi vašu nekretninu u Beogradu ili nešto od vas. Vi kažete, evo, ja ću vam raditi kurs za yoga instruktora u Beogradu ili ću uložiti te i te pare. Hoću da uložim kod, ne znam, brata od strica ovo, ono da vam kupi deonice Google-a ili S&P 500 najbolje ili svega, nečeg po svega pomalo. Znači, zašto S&P 500 je u najvećih 500 američkih firmi, uloži u svaku po, ne znam, neki procenat dolara i to procenat vezan za veličinu te firme i bla, bla, bla. I to vam je mnogo bolje zato što onda ako Google propadne, a Facebook krene na gore ili Facebook propadne, a neko drugi se pojavi, vama je sve jedno jer vi uvek imate vlasništvo nekog procenta od toga. Nije vam važno da li Marlboro bolje posluje od British American Tobacco, da li su ljudi prešli na Lucky Strike, vi dobijete procenat od neke duvanske industrije, procenat od Google searcha, procenat tehnologije. Tako da, deonice, ako možete da se uhvatite da vam neko kupi neku firmu, neki deo, nečega, negde da uložite, uvek je važno koje je vaše poverenje u to, znači u tu firmu i u brokera koji vam daje. Ako uložite preko svog brata koji radi u Americi, to vam je opet nešto. Ako uložite preko Čiča, kaže, evo Čiča, evo ti $1000, ja verujem da si ti dobar čovek, evo ti $1000, daj mi za 10-20 godina što je to što si uložio od tih 1000. Ako mislite da sam ja pošten čovek, ok, možemo i to da se dogovorimo. Ovo nije predlog, ovo je ilustracija. Tako da, to je sve način. Čak, evo vam, ako ste, ne znam, ono, evo, ovo je možda malo malo kontroverzna tema, ali ako ste muško-žensko, u šta vi ulažete? Ok, ja ću vam reći nešto u šali, ali onda nije šala, onda ću vam reći zašto to ima logike. Možete, ako ste žensko, da se udate i to je dobro ulaganje. Zašto? Ako nađete muškarca koji ima više novca od vas ili bolje živi od vas ili, ne znam, je kao Čiča, živi na par kontinenta, ne znam šta, super. Nije niti kontroverzno, niti nemoralno da vi kao slobodna, divna žena kažete, ej, čekaj, uloži u mene, zašto? Ok, ajde vidimo.
Ko će nositi dete 9 mjeseci? Ne govorimo o tome da neko nekome... Ne, ne. Hajde da vidimo kako funkcioniše jedan brak, jedna porodica. Ko će nositi dete 6 mjeseci? 6 mjeseci, 9 mjeseci, nadajmo se 9. Ko će dojiti dete još godinu, dve dana? Ne možemo da ga dojimo muškarac. Ko će u prve 3 godine biti ključan? Ajde da kažemo samo 3 godine. U razvoju deteta više od 2 roditelja. Ko će možda sedeti kući i neće raditi 100 časova joge, nego će raditi ono koliko može da zaradi nedeljno ili 30 časova ili ne znam šta, nego će raditi 10 ili 5 ili ni jedan. Dok muškarac ide tamo i zarađuje i baš njega brige, još i hvališ, o što ja imam sina, ho ho, ili čerka što mi je divna, bla bla bla, ili žena što mi je lepa, bla bla bla. Dok žena sedi kući i šta radi? Dojde, nosi dete u stomaku, dojde te, brine se o detetu i sve živo. Ne daj Bože drugo dete. Ajde kažem da je to najmanje 4 godine rada, 4 godine. Za drugo dete još 4, to je 8 godina. 8 godina čak i po minimalnoj plati, minimalnoj. Je da kažem, ajde 600 evra, 6000, ajde kažem 7000 evra otprilike godišnje, 7 puta 4, 28, to je 28.000 evra. Žena uloži u jedno dete. Dva deteta je 60.000 evra. Znači, vi treba da očekujete od muškarca koji kaže, ja želim dvoje dece, da kažete, dobro, okej, ali moraš znati, čičaglišo, da ja, koja ću nositi dete, dojiti dete i ajde kažemo više se brinuti o detetu prve 3 godine, ajde da to zaokružimo na 4 godine. To je po minimalnoj plati u Srbiji vredno otprilike 60.000 evra. Možda sam pomešao dolari i evre ranije. 60.000 evra. Znači ti si brajko. Kad imaš takvu ženu ko ja, ne sad ko je tu lepši, ja mogu da nađem drugog, ne. On je lepo, mogu ja da nađem gomilu lepih žena sebi, isto tako lepo žena može da nađe ne gomilu, nego milion puta više nego ja muškaraca na svakom ćošku. Ne radi se o tome, radi se čisto o tome da je žena uložila 4 godine svog rada po minimalnoj plati u Srbiji, to se kaže 60.000 evra. Razgovarati o tome sa muškarcem i reći, ej brajko, ako hoćeš da ti i ja budemo venčani, ja očekujem da ti doneseš 60.000 evra u taj brak. Da ti lupiš 60.000 na stol ili da zaradiš 60.000 ekstra u odnosu na to koliko bi inače zaradio, jer toliko nam duguješ meni i deci. Nije to ništa, to je samo za ono, eto, da imamo od čega da živimo svi. Dok ja dojim dete i sve živo. Mislim, neko treba da kupi moju hranu i ne znam šta. Nije to ništa da je žena zaradila od toga, da je žena nekom prodaje dete. To je jednostavno čista računica. Isto kao i muškarac kad kaže, ej, čekaj, idem ja da odbranim kuću ili ne znam, idem da se brinem o ne znam čemu. Kad dođem kući, idem, ne znam, ono, idem da radim, nemam pojma da sam zidar. A ti ćeš ostati kući, ono, ne znam, da ono, eto, nema ni dece, ni ničega. Kad dođem kući, pa ajde, daj da bude skuvan ručak. Ja nisam od onih, ja kuvam sebi ručak svaki dan. Ja sam taj u vezama, pošto ja ne radim uglavnom, imam dovoljno novca, živim od svojih investicija. Ja ću uvek skuvati ručak. Ja nikad ni od koga nisam tražio da mi kuva ručak, niti ću tražiti. Ali, ako ću ja ići na posao svaki dan, da bih zaradio ekstra 60.000 evra, recimo, u ovoj situaciji, a ona će ostati kući i brinuti se u detetu, pa okej, kad se dete malo zaspije, saseci koju, nešto malo tofu, napravi sandvič. Nije to sad nešto kontroverzno za mene. Isto kao što ja treba da zaradim 60.000 evra više, da bismo živeli ona, dete i ja. Novac nije prljava stvar. Ulaganje koje žena uradi u dete, u ovoj jednostavnoj kalkulaciji, nošenje, dojenje i ekstra briga o detetu, ajde, možda sam preterao, možda je 60, možda je manje od 60.
Nije manje od 30 sigurno. Apsolutno, ni u kom slučaju ne može biti manje od 30.000 za dvoje dece. Ne može nikako manje biti od 15, samo dojenje i nošenje su 15 po detetu. Samo to. I da da muškarcu dete i kaže, evo, odrastaj sa ocem, majku kad vidiš, vidiš. Samo za to je 15. Tako da i to je ulaganje. To isto treba da nekako kaže, ok, znači ono, mi muškarci zarađujemo više i treba da zarađujemo više. Zašto? Zato što se žene više brinu o detetu. Mi treba da zaradimo 2 godine zarade više. Godinu dana dok ona nosi dete, ajde, govorimo od prilike, godinu dana dok ga doji. Dok ona ne može to da zarađuje. To dete mora da bude uz majku, treba da bude uz majku, da bude blizu majke, blizu sise, njenog krvotoka, njenog otkucaja srce svega. 2 godine zarade. Ja ne kažem da žene treba da budu plaćene manje od muškaraca. Ja kažem da u proseku je okej da žena zaradi manje u svom životu zato što ona je posvetila vreme u nešto što nije direktno. Znači, neće ona detetu naplaćivati, ono kao bebi, ej, daj mi za dojenje 100 evra. Ali treba da naplati mužu. Znači, muž treba da zaradi više i da kaže, dođu i kaže, ej, čao, evo, dojiš moje dete. Okej, da sam platio strankinju za dojenje, platio bih više. Nema tu šta. To se, mislim, ne da se plaće, nego ona je u to uložila. Ona je uložila time što ne može sada da radi jogu, ne može da radi ovo, ono. I to jeste veliko ulaganje. I treba da bude priznato kao takvo. Ne sad u smislu kad se ona vrati na posao, ok, nek zarađuje ona više ili manje od njega. Ja sam za to da muškarac, kad dete ima, gde ne treba više da ga se doji, kad dete ima 5 godina, neka ide s ocem na kampovanje, neka ide, ono, nek pusti, nek se majka, ono, odmori, ono, pusti, nek ide s ocem, ono, na jedrenje oko sveta i sve živo, ok, idemo, nema problema. Neko on radi jogu i uči dete jogu i sve živo. Sve je to super. Nisam ja za to da žena ono celog života bude kući. Ali sam za to, hoću da kažem, da u smislu kad razmišljamo o ulaganjima, da je njeno ulaganje u dete ili u 2 deteta, znači 30.000 evra po detetu, po apsolutno minimalcu u Srbiji. Govorim isključivo srpska žena, srpsko dete, srpski minimalac. 30.000 po detetu i apsolutno minimalno, ne govorim sad koliko bi to realno trebalo da bude bla bla bla. Jer opet s druge strane ona to radi zato što želi, zato što ok, nije to sad zbog profit motiva ili ne znam šta, zato i treba taj profit da se svede na minimum, da bude samo da ljudi koji su u braku mogu ili u nekoj zajednici mogu jednom drugom da pomognu, jednom drugom da kažu to je ok. Hoću da kažem da, eto, žena koja je relativno mlada, oko 20-30 godina i sad se da rađa dete, da nije isto ako će imati decu, njeno ulaganje, ovo što ja pričam, treba da kaže, e vidi, ajde poslušaj, treba da kaže svom čoveku, poslušaj malo priču Čiče iz Rogače, pitaj ga kako da zaradiš kao što je on zaradio, a ja ću u međuvremenu da rodim naše dete i da se brinem i bla, bla, bla. Ok, učestvovat ću ja u svemu, napravit ću i sandvič i bit ću i dalje yoga instruktorka i doprineću i napravit ću i to da imamo i da živimo lepo i da doprinesem i možda ću uzeti posao, part-time job i ne znam šta sve, ako mogu, ako stignem. Sve je to super. Ja ne kažem da će ona biti lenština ili ne znam šta, ali hoću da kažem da treba sve da se stavi, da kruži, vidi, frajeru, ajde slušaj malo Čiču iz Rogače, zaradi lepo, da svi živimo lepo. Ako ja mogu da rađem, ako ja mogu da dojim, možeš i ti da zaradiš malo više. On ide tamo, uzmi drugi posao, uzmi ne znam šta. Ostavi se slučajno, ako si na bilo kakvom duvanu, ako si na bilo kakvom alkoholu, neću ni da pričamo o tome. Ni da pričamo. Ako nisi 60.000 dolara iskeširao, za 2 deteta, unapred, u slučaju da ti se nešto desi. Jer dete će i dalje ostati majci na brizi. Ako nisi iskeširao to unapred, ne molim te da mi kupuješ ni kutiju cigarete, ni ne znam šta. I inače nema šta da kupuješ kutiju cigarete jer smrdiš na to i Pimpek ti ne radi ni približno kako radi veganima i kako radi ljudima koji, ono, mislim, ne piju alkohol,
i nisu na cigaretama. Ako mi ne verujete, uzmite istog čovjeka, svog čovjeka, pošaljite ga jedan dan na plivanje, trčanje i sve živo i kažemo, e, ajmo malo posle toga seks. Ok, super, i onda ga pustite da ceo dan pije i puši i ajmo malo posle toga seks. Recite mi, kojim od ta dva dana će seks biti žestok, a koji će biti, malo smo se kresnili nakon što je bio pijan. Pošto je razlog zašto se zove Whiskey Dick. Ok, rekao sam vam nešto o investicijama, rekao sam vam kako da naučite da razmišljate o pozajmnicama, o ulaganjima, znači u deonicama i kako da razmišljate o tome što nije novac, a jeste novac. Sve je novac. Vreme je novac, vaše ulaganje u novac, ulaganje u prijatelje je novac, rizik je novac, sve, sve, sve. Rađanje deteta, zar dete treba novac? Ok, dogovorite se. Ko će zaraditi? Ako ćete vi zarađivati, ok, možemo i da usvojimo dete i sve živo. Možemo, ok, neko ono, mislim, radi sve. Sve, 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 sve. Ulaganje, način razmišljanja sa investicijama je vrlo, vrlo drugačiji. Nego samo, vidjet ćemo, bla, bla, bla. Ne, nema tu vidjet ćemo. Ako razmišljate na pravi način, u krajnjoj liniji naučite nešto o deonicama, kako su nastali. Pogledajte ovaj kurs Roberta Schillera. On će vam nastati i reći kako su nastali deonice i ovi oni, sve svašta. Ima puno načina, ako me pitate dalje, kažete, ej, poslušao sam sve, ovo mi nije jasno. Ja ću vam dati tačan link hošta, ali ako googlujete ovo za Schillera, on će vam tačno reći kako koja menica, deonica, kako radi ulaganje, kako su ljudi ulagali u 14. veku u Japanu, u 16. veku u Nizozemskoj i tako. Ima tu puno detalja, ali nemojte zaboraviti. Nemojte uvek, kako da uštedim. Ne, ne, ne. Ako još nemate dece, dete vam je prioritet. Porodica vam je prioritet. Još ne štedite. Ne možete vi kao žena da rađate i štedite i da idete na posao i da nosite dete i da radite 100.000 joga časova. On može. On može da završi za jogu i da ostavi cigarete. Apsolutno. I uopšte budete s nekim ko ne puši cigarete. Samo kad izračunate koliko ćete uštediti na cigaretama, vi ste već davno našli boljeg čovjeka i našli bolje investicije. Tako da ako pušite cigarete, jedete meso, ili ne daj Bože, vaš čovek, ne znam, ok, posle ćete morati da ulažete u njegove, pankrease i ove i one gluposti, ako vam je to prioritet, super, ali nemojte posle mene pitati zašto nemate para. Sve je ulaganje. Ja sam počeo sa kuvanjem pekmeza, otišao sam na investicije, vratio sam se na porođaj i opet na kuvanje pekmeza. I kome ćete kuvati pekmez, kome ćete napraviti. Isto, ja ovo kažem zato što me eto pitala me, ako se dobro sećam, ženska osoba, mislim da je Vesna ili nešto takvo. Ali nije ni važno, ako ste muškarac, sve isto važi. U šta ulažete? Ako vi pijete, pušite, ja ću naći neku investiciju. Frajeru, kakva investicija? Ostavi se cigarete za početak, nema te investicije koje će ti zaraditi više para nego ostavljanje cigareta. Za početak. Ostavljanje mesa. Ok, nauči jogu. Zašto kažem jogu? Ja uvek kažem jogu, ne radim je tako puno. Zato što ljudi idu na pecanje. Idem na pecanje, da malo smirim dušu. Nekom ubijete dušu, smirite dušu. Joga, ako odete na jogu i ne osjećate se bolje, nije vam se snizio krvni pritisak, napišite mi, ja ću se ovako krenuti udarati po glavi. Nema šanse. Znači, još niko nije otišao sa joge da mu nije bilo bolje. Niko. Čak i onaj koji je mirzeo jogu i otišao na pola časa i rekao, ovo je sranje. I dalje je otišao više smira nakon što je malo gledao kako drugi dišu. Malo je i on uhvatio to. Ok. Sve, sve, sve je ulaganje. Razmišljate na ovaj način. Dao sam nekoliko smernica. Dovoljno sam se napričao, znači, ogromna tema, znači o financijama se priča i ovaj Schiller, koji ima 30 sati, koji vam apsolutno preporučujem, Schiller, Yale University, ukucajte, ima 30 časova, bla, bla, bla. U krajnjoj liniji dobijate edukaciju sa Yale University od najboljeg čoveka, Nobelovca i sve, koji je
izmislio i behavioral economics i napisao knjige i bla bla bla, besplatno na YouTube-u. Pa gledajte ga. Ok, sad ste gledali mene. Tamo ćete naći više o konkretno investicijama. Ja sam vam dao način razmišljanja. Ako nemate pristup američkom tržištu, nemate drugom. Ok, uradite besplatno časove za nekoga i reci ok, platit ćeš me kasnije. Neću ni deo zarade. Radit ću besplatno. I onda ulažete u ljudski duh i ulažete u to da će vam neko možda dati priliku. Ne vrati vam se, ok, uložili ste u svoju pamet, idemo dalje. Ko one jabuke na pijaci, jedne su 100 dinara, druge su 500 dinara. Zašto su ove 500 dinara? Zato što vas čine pametnijim. Čovjek kupi jabuke za 500 dinara, ode kući, vrati se, kaže, pa ti si mene zajebo, kako sam te zajebo? Pa kaže, rekao si, ovo su jabuke u koje se postaje pametniji, kakve ti to gluposti prodaješ? Pa kaže, vidiš da si sad pametniji. Aha, znači radile su. Šta god da uložite, razmišljate, evo, dao sam vam nije hiljadu, ali dao sam vam 5-10 primjera ulaganja, svako od tih ulaganja je jako bitno. Od toga gdje ćete uložiti svoje pare, da uložite u neku firmu, ne znam, nešto, dobijete deo zarade od nekoga kome verujete. Isto tako, ulaganje u život, u ljude, ok. Vi ulažete svoju mladost i svoje godine i svoje rađanje. Ok, u koga? U muškarca koji treba da donosi pare. Nije to jedino, naravno. Ali ok, ako vam je samo dužina njegovog polnog organa bitna, super, pa onda platite nekog za kog znate da ima ono dobar polni organ, ne možete za njega udavati. Ne bi biti budala. Ali ako ćete s nekim biti, taj čovjek treba da bude sposoban da sve i svašta uradi, uključujući da donese kući novac. Bring home the bacon. Kako kažu, ali mi vegani ne donosimo bacon, nego donosimo tofu, donosimo dobru inspiraciju, donosimo pamet, donosimo jedrilice da kad dete bude 5 godina, idemo na put oko sveta, idemo na krstarenje, sve radimo, super. I to je ulaganje. Nije samo novac ulaganje. Ulaganje je pekmez, ulaganje je kuvanje, ulaganje je rađanje deteta, ulaganje je, su akcije, izvinjam se, pao mi je ovaj lanac sa bicikla, pa sam ako imam crno pod noktima, to je zbog toga. Sve to, sve, nema, imam na ovom, imam crno pod noktima. Sve to je ulaganje. Ok, novčano ulaganje je deo toga. Ali sve se može gledati kroz novac, ne zato što vam je bitan novac, zato što vam je bitan pekmez, bitno vam je zdravlje, bitno vam je sve. Zato je nekad najlakše da gledate kroz novac, da kaže, koliko sam ja novca izgubila tako što sam rađala. Koliko je on novca izgubio što je s vama se udvarao, hej, koliko je vremena on protracio. Koliko ćete vremena mu skratiti ako kažete, ajde brajko dođi, ajde dođi da se spanđamo, ajde dođi kod mene, ajde dođi da se upoznamo, ajde da se ne zezamo, ajde da ne idemo po kafanama, ajde da pravimo investicije, da pravimo decu, da u krajnju liniju ono nešto radimo. Koliko ćete njemu vremena uštediti da kažem te, evo čovječe, napravit ću ti decu, napravit ću ti sandvič, idi tamo radi za radi i idemo na krstarenje za 5 godina kada ono, mislim, dete bude 5 godina, umeđu vremena ja ću se brinuti o detetu i zaradit ću koliko mogu na svojim yoga časovima, ti zaradi svoje. Sve kad gledate kroz investicije i ulaganje, ima smisla. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače i svako dobro i želim vam svaku sreću u životu i na kraju hvala najiskrenije namaste, hvala na pitanju.